Predškolska ustanova Čikajova Zmaj Pirot među prvim je ustanovama koje su ove jeseni počele sa primenom novih osnova programa predškolskog vaspitanja i obrazovanja. Nove osnove prepoznaju značaj predškolskog uzrasta u razvijanju sposobnosti za stalno učenje, kao što su samopouzdanje, otvorenost, radoznalost, istrajnost, otpornost i kreativnost. Prve obuke za vaspitače u Pirotu biće organizovane ovog vikenda, a drugi deo biće u novembru. Imaćemo 4 predavača, biće obuka za dve grupe, to jest za dve grupe od po 30 vaspitača u vrtiću Neven. Obuka počinje u 9 sati prepodne do 5 sati popodne. Učestvuju 60 vaspitača, nisu obuhvaćeni svi, mi imamo trenutno 83 radnika koji se bave vaspitno-obrazovnim radom. Međutim, mlađi kadar je ovog puta ušao u ovu priču, jer ja mislim da tako treba i da bude. Mi smo prvi od 2019. septembra smo krenuli sa programom, međutim tek sada smo došli na red što se tiče obuka. Mogu da kažem da naši rezultati su i doveli do ovoga da prvi pirotski vrtić uđe u taj program i da dođe do promjena. Direktor Kacolić dodaje da je ova ustanova već dve godine i deo međunarodnog programa Ekoškola. Minulog vikenda na godišnjem sastanku eko-koordinatora na Zlatiboru vrtići Prvomajski cvet Zmaj i Crvenkapa dobili su zelene eko-zastave i status Ekoškole. Colićeva kaže da je reč o prestižnom međunarodnom priznanju. Eko-program podrazumeva da mi od samog početka dece koja dođu ovde kod nas na boravak, znači od onog jaslenog, mogu da kažem, uzrasta, da decu vaspitavamo i uključujemo u našu zajednicu, kako da očuvamo naše prirodne lepote, našu okolinu, i to su divne aktivnosti. Imamo dobre programe, vodimo se po njihovom kalendaru, mi godišnje dobijemo ekološke kalendare po datumima šta ćemo da radimo, i to su veliki broj produkata naše dece, rad sa vaspitačima, i mogu da kažem da su nas tamo posebno pohvalili, pirotski vrtić, iz razloga što smo ne samo aktivni, nego i više od toga. Ovo smo onako prihvatili oberučke, ovaj program, jer vaspitači izuzetno dobro rade i aktivni su i kreativni, i ovo je jedna lepa priča za našu budućnost. Do kraja godine u program Ekoškola biće uključen i vrtić Lane.